Это, дорогие наши, вкусно. На земле такая дамка. Ovo nije da džukela. Eto, dragi naši, ja ne znam kaj bi vam rekao sad. Kratko i jasno. Vidjet ćemo još karoseriju. Pazite liku. Pa ja ne bi svoje djete tako stavio pa da ga ubije. Može. Ali dobro. Ne znam kaj će vam ljudi reći. Kratko i jasno, mislim da je izlet promašaj. I da je to manifestacija, vidjet ćemo. Ima još jedan muzej koji se otvara u 5 sati. Na glavnom kolodvoru, kolodvoru u Virovitici, pa ćemo vidjeti kako će to izgledati. Tako da, ne znam što da vam sad tu kažem više. A dobro, ovo nije bio intervju sa glavnim? A dobro, gled, to smo rekli oko 4-5, ako bude dobro, ako ne, dođemo posnimimo i zdravo, kaj da me radi. Neće nikog natjeravati. Bilo je dogovoreno, znači. No. Nijeće. Oči, oči, neće mi će. Nije mi službeno napisano na menu, to nema nikak sveta. A vidjet ćemo, možda bude okej. Okay. Da mi se da ne. Da mi... Ljudi, ovako, kratko i jasno kao, za klince je super osmišljena stvar, ali ne znam šta ćemo vam uopće snimiti da mi da vi tu izložbu snimite, možda na tom glavnom kolodvoru Virovitice ćemo nekaj snimiti, evo ja ću se osobno potruditi i supruga će sa čovjekom napraviti intervju, pa ćemo mi vidjeti dalje kako to sve bude izgledalo. Mislim, što se tiče prošlogodišnjeg putovanja vlakom, mislim da je stvar bila... Nije se ta korona morala dignuti? Da, nije se to moralo i... Mislim čak da je bilo i bolje, možete pogledat skrolat. Nije se morali otvarati, da to je neko taksi. Pa je, neko taksi. Ne znam. Mi smo u eko gradu, ne? Tako da... Šta drugo reći, evo, Mališa sve potvrđuje što ja pričam. Tako da ja ne znam kaj ću vam kroz to sve reći. Lijepo, tu sjedimo ispred muzeja, u hladu. To vam je dolje na jedan platovu, to ste i vidjeli kad smo dolazili, jer smo baš i snimili taj dio. Tak da... A mi smo se radi malo dok makli u hladu. Da. Mislim... Ne znam. Vidjet ćemo... Što ćemo moći snimit za... Možda još vratimo pa snimimo taj legić. Te legiće pa ćemo vidjeti da li to se isplati udeću ili stativ ili ću uzeti. Evo ti još jedan. Ako nije to taj. Udeću gimbal, pošto je gimbal s nama.
pa ću malo posnimit. I tako, tako da... Jel ti još imaš hrane za malo, da imaš napravljene? Pa to u jednu botu. Još jednu botu. Oni tu staju, recimo. Dobro, okej. I tako, eto tako da znate današnji plan. A onda sutra, eto, sutra nastavljamo starim tonom, montiranje videa, supruga će napraviti katoličke, to ćemo da imamo sve posloženo. Sve posloženo. I onda ćemo vidjeti, možda još u Zagrebu nekakav mali izlet po Zagrebu razvalimo, negdje nekakav ručak ili kava u prirodi, nećemo više ovako jer... To je skupo i predavate. Ma nije, gledaj, je okej, okay, malo se makneš iz grada. Mislim, nismo maknuli tri klinice, ali... Pa da... Eto. Šta drugo reći? Okej, okay, jesi ti še jedna? Ajde daj i taj još jedan sandvič da ga ja odsikarem i da kažem za Bogom. Ja imam moj keksu. Da. Mm. Tako. Eto, ljudeki, ne znam što da vam kažem sad ovdje. Makar i ovaj mogao biti malo više i ljepših. Ali... Nisam malo da mi zato pa mi se ne znam. Da. Jer neću imati čistu bocu. Imaš travu. A? Imaš travu. Pa da. Što nisi? A dobro, imam dosta. Ja, imaš voda bokta. Čujte, kad drugače nemam, imam jedino ovakvu mogućnost. A moram oprati, moram mu čisto staviti djete tu i ovako. Pa ne, ne radi da ćeš mi prvalo. A? Ne bolje da ćeš mi prvalo ustaviti. Ti ti nije? Tu ti je nekako, gle. To je očišćena već. Aha. To sam ju sad očistila. Evo, šef se probudio. Dole sam ga sad ja probudio. Viš kad sam pametan? Čim se digne, odmah ide cijelo bilo.
Malo bi mi stalo. Jo, da. Sve mi se sviđa. Malo bi mi tako. Čim se digne na suci. Daj ti tamo to stavi. Sve četiri za trak. Dost, sine. Leci. O čovječe, čak bolje hladna voda pere nego... nego topla. No. Ne znam kako pali gle ovo, kak je dobro oprala. Pazi, nemoj micat. Ovo tu je ovaj poklopac. Tako, ljudi. Treba ću neke natočiti vodu uvijek. Tako. Ti je baš prometno. A, da. Čekaj, to isti križni tok s kojeg smo došli. Ne. Ne. Mi smo došli s druge strane. Neka ti tu njima zračna linija 50 metara novog. Gle, jedna ga tam. Koji im je tu frak, levo. Jedan je tu. Gdje je čep? Ovo je pao negdje. Kaj čep? Pa od boce. Ne znam. Evo ti je sam. No sad i njega još moram napraviti. Pa da. Gdje ti si me, kaj je bilo? Ovo da ideš u vreću. Tako. Tako. Ovo ide dolje u košaru. Treba mi voda, ona koju smo uzeli od doma. Pa uči za nje. Treba mi voda i treba mi punjač, moj mali i aparat.
dvije napraviti, tako da ima rezervu. Aha, to je onaj pinhead aparat. Ja je negdje kod 10, onda jedeš tako, jedan. Sendi sede meni i ja njega. Znači ljudi. Sad vidite kako radim dječju hranu. Što je. Najprije oprala bocu i onda u to je njegova je doza 150 na ovu hranu koju sad jede. A ti imaš litru vode? Ovo ga. Pa ne znam da ću imat to li bliže. No dobro, bit će dosta za jednu. Pa dobro. Za dvije možda porcije, ali... Pa dobro, to je okej. Okay. A čekaj, on sad nema ni jednu rezervu. Ima, pa tamo ti je u kulicima. Aha, dobro, pitam. Nemojte skakat mlad tamo. Ne skažem, samo ti kažem. Tri put sam ti rekao da ima. Pa ja ne znam, kad imamo 4 boce. 3 boce imamo. Majke ti, molila si mu jednu zvetnicu. Brlje u drugu pivu, a u drugu sok. I te istestira što mu više paše. Mada idem s ljudi, nije to niš za njega. Prije 20. ništa. Moram odvisati zato što ide u električni... U elektriku. Elektriku, da. Sad istestiraj koliko taj mali vuče baterije. A bilo bi dobro da vuče, da izvučeš 3, to je onda dobra stvar. I onda ti se kupi punjač od jedno 25-50 tisuća ampera i ti možeš tak 2 dana. Makar ja mislim njemu kad legne flaša. Legne flaša, dobro od dole do gore, kad ga ti stisneš, da on za manje od 15 minuta digne tu temperaturu. Što ljudi svašta izmisle, pa to svijet nije vidio. Još malo pa će biti i grijana žica i žlice jeba. Ono, sama čiči, stignula usta. Jel Boga, šta misliš o tome? Sve se pogledaj koliko je sad. Sad sam počela grijati, do 50 treba dignuti. 11.35. 11.35. Nek mi Bog izvine, ali mi nije hladno u ladu. Zato se zove hlado. Jer je hladno. Tako da, eto. Evo, dragi naši, vidite kako na putu radimo hranu. Tako i kako se oblačimo jakete ili u hladu hladno, zato se zove hladno. Počeo nešto tu. Je. Super. A čak, kaj je najbitnija stvar,
najbitnija stvar, meni su leđa mokre. I sad kad dođem večeras doma ili sutra ima da pjevam Gange i da razvalim jednu borbenu. Možeš birat koju hoćeš da pijam, Ustani Bane ili Vila Velebita. Vila Velebita, ti naše kroda diko. I sad nam dođe pajkan i lijepo nam zvekne na 500 eurića. Pa zašto bi? E, sa tom pjesmom sam nije smijel nekad pjevati u Hrvatskoj. To ti je bilo... Već stavljeno od jučer. Na... Znaš kada je to budala bila pa išla? Preza tebe pa je pukla ta plastika dola. Kada sam te pitao na toj temi, ili... Ne, jel gledaj. Ona svaka ima još svoj poklopac gore. Neće se ništa istresti. Ne, pitam samo. Samo pitam. Ovo malo čudovano ima 7800. Da. Jačinu. Pazi, srušit ćeš bocu. Ne. Nije ona plastična. Šta je bilo ljede? Dragi naši ljudeki, kada vam kažem, Ivan je počeo... Ma, nisi javlja, opet počeo plakati, gleda da su ga opet očići. I mi prije pol sata jeo, pa ne može odmah jest. Tako je, a mi se vidimo u idućem videu. Tako je. A do tada, pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelji. Evo našeg Svjetića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mali mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Ovim tu predivni. Danas je 9.6. Datom govorim da se znam kad je mani. Mislim da. Da, čekaj. 8.7. je bio. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav.